niko neće da. U 40. godini. U 40. Imam 60 godina, Dina. 40, e, vidim, znam da se primaš na Albanci, imala si ih mnogo i nikakav problem. I šta sad? Ok, sviđa ti se, dečko, i ti sad šta hoćeš da pokažeš kako si ti veliki? Aj, čuti to. Super, i čula si da ima pare i, mi, i vrbuješ ga za kasnije. Ili si ga ti eventualno preko tvoje mreže ušao. Tako da ćuti, a ja sam mama zanimala o tebe. Bože. Znam ja sve, budalo. Ja znam, zato sam ja malo i kasnije ušao, budale. Mile, sad ćemo da pričamo o braku. Evo braku. Prvo, što se tiče braka, ovaj, oženio si se iz interesa ličnog. Pod broj dva, žena drži markete, ima pare 40 godina, nije ni to baba, ljudi. To je žena, bre, mlada. Ali ja nisam htio da se ženi. Kakva baba crva sa 40? On je rekao da je to žena. Hoću da ti kažem pravo, ja sam... Ti kako opisuješ? Narod bi mislio da je to neka ženturača. To je, bre, žena, bre... Bre... Nije tačno, on je toliko puta rekao da ona izgleda... E, oj, bre, više mi te pun kuras, bre. Obezbeđenje! Ajde, bre, beži, bre, više. Ajde, bre, više. Ajde, bre, više. Ko ti kaže? Kome mi je zgrčino jedna? Ajde, ajde, pun mi te kurac više. I življava se. Nima ću ti glavu za ovo, ti jasno. Ja, folirant tu jedan. Čuo ti bre više bre, ajde bre, ne jedi govna. Ajde bre, budalo bre. Ali vi neće za ovo, punem ti se u sve. Popi šprice, idi smiri se, kreten u jedan bre. Da se smiri? Ubijaš ovde bre. Jesi čuo šta mi je rekao? Jesi čuo šta mi je rekao, Berto? Čuo sam ja smjeri se. Dina, dođi. Ja znam odlično šta pričam. A sad si to uradio i vidjeti sledeći put se da budeš to uradio.